doktor i kao da istražujemo nešto. Mislim da budemo... čekaj, koliko zarađujem? 18 po satu, radi od 7 do 3. Ali puno više zarađuje. Ok, bit će policajac. Znači kreće za 18 sati na posao. Čim pronađemo prvog prijatelja, mislim da bi trebali da završimo ovu epizodu, tako da vidimo... Ne, treba da stavim ovako, da, tako. Jel to? Ko je to? Stani. Znači, ne kompaj, znači s njim. Sjećam se njega, znači, bukvalno ga se sjećam. Ok, Big Happy Family, ok, ajde brže. Nećemo nju. To. To ćemo nešto pitati, šta gore je to? Znači kao, napravili smo neki level up. Toliko. Aha, gledat ću oblake. Ok, zanimljivo. Mislim, poslije ćemo je pitati ovo. Ok, znači... Zašto? Nema veze. Iz nekog razloga ne mogu da kliknem. Ok, ajde. Gledajte, u isto vreme pokreću. Hajde. Mogu sad... Zašto ne mogu da kliknem? Ona vidi prasa, ona leptira. Ok. Hajde, ubrzat ćemo malo dok one sve to gledaju. Hajde. Stani vreme. Moram da te vidim kako izgledaš. Odvratan si. Ok. Zašto ne mogu na nikog da kliknem? Ok, ko je on? Odvratan je. Ok, znači ona je gladna. Dobro. To će lako srediti. Šta? Već ima da jede? Šta god je to? Evo, ovo će posle da uradi. Šta god je to radi, ne znam. Ajde, ubrzajmo. Kao nešto želi da bude kreativno, da stvori nešto. Valjda. Aha, da, želi da bude kreativno. Šta radiš to? Ok,
Čekat ćemo dok ona sve to skuva. I posle gladna je. Stani, da vidimo. Već predugo snimam, tako da mogla bi da još samo njega pitam. Znači, ovo precrtaj. I njega. Ok, sad ćemo njega da pitamo. I izvinite stvarno. I evo me posle kratkog pozova. Znači, sad ćemo da pričamo nešto s njim. Znači, evo, to ćemo da kažemo, šta ona hoće već. Pitat ćemo ga kako je bio danas dan. I eto to. Znači, nije tu. Ok, nije ni tu. Ok. Znači, ajde, samo što je. Ok. Nadam se da vam se svidao ovaj video, lajkujte se i subscribe-ujte se na moj kanal ako već niste. I nadam se da ćemo se vidjeti uskoro u još jednoj epizodi Simsa. I ako vam se ovo svidjelo, obavezno to napišite u komentare, da znam da li da nastavim sa Simsima. I tako mi je drago što vas snimam i nadam se da ćemo se uskoro, baš uskoro vidjeti s novom epizodom. Tako da, vidimo se, čao!